Gledate Tanjug lično, a u Tanjugu lično, ličnost renesansnog kova. Odlučio je da postane penzioner u 37. godini i to zato što je do tada uspeo da obezbedi starost. Kako se uspeva u tome? Kako neko ko je filozof i ekonomista i broker, ko proputuje svet, odluči da dođe u Srbiju i da ovde provede najbolje dane života? Golfer, Vladimir Đukanović i pisac, naš je gost. Mnogo hvala što ste tu. Hvala vama. Dobrodošli. Bolje vas našo. Pisac ste knjige Blistanje. Da. Koliko da. Blistavih umova znate? Pa koliko blistavih umova znam, to je veliko pitanje sad u kom, u financijama dosta, u filozofiji nekoliko je tako da, ali blistavi umovi danas nekako su sakriveni od očiju javnosti, jer zbog kako, ove, naročito zbog ovih društvenih mreža, interneta, tako da smo, svi smo briljantni, lepi i srećni. Vi ste to pokazali drugima bez da ste koristili društvene mreže, ubedili ste ih da ste onaj koji bi trebalo da provede koliko, 9 godina u jednoj od najvećih brokerskih kuća u Americi, 11. Da, 11 posle, nakon toga rad za neke fondove, posle moj fond i tako da, tako da je to prošlo tih 20 godina relativno brzo. Tako da smo danas pisac, nismo više vezani za finansijsku industriju i mislim, nažalost, jesmo ceo život si vezan za tu industriju nekim savjetodavnim poslovima, ali nemamo te dnevne muke iz te industrije. To je jako napeta industrija i onda ako si operativno u njoj, onako dosta je naporno. To kad ste pisac, znači da možete da upravljate slobodnim vremenom, da pišete kad želite, ovo je radni dan, snimamo ujutro, vi nemate nekih velikih radnih obaveza danas ili imate? Pa i nemam, da budem iskren, mislim kada si pisac i to jeste lepota tog zvanja, što možeš da radiš nekim svojim tempom, da određuješ svoje radno vreme, tako da nikad ništa lepše nisam radio u životu, tako da znam da mnogi pisci pate i udaraju glavom o zid i ne znam ja šta sve, ali mislim nikada ništa lepše nisam radio, to moram da kažem. Kako blog, tako knjiga, tako i ova druga koja ide nekako samo od sebe, ako posvetiš. Ja jesam disciplinovan, uvek bio i oko toga sam, ja imam jasne targete koliko moram nedeljno da obavim, tako da to od tog nekog aspekta svog se ne pomeram, tako da i to ide nekim svojim tokom za sad. To je platforma za naš razgovor, ali pre toga dok su drugi upravljali vašim vremenom, tada ste radili po 117 sati nedeljno. Šta to znači? Koliko je to poslednevno? Pa to je non stop radiš. Ustaneš, radiš, legneš, spavaš, radiš, spavaš 4-5 sati i to je to. Znači, to je, mislim, čitav taj sistem na Wall Streetu je tako organizovan, gde mladi ljudi koji dolaze kao analitičari, njima se da velika šansa. Oni koji će proći dalje taj mučni proces je tu negde oko 4-5-6%, tako da jednostavno ili se posvetiš tome 100% ili ne igraš igru. To je jednostavno ime igre tada. To se sada malo menja zbog ove VOK kulture, pa se ljudi žale tako i zahtevaju da tu budu i manjine i žene i tako dalje u tom poslu. Iako ja ne razumijem zašto bi se taj posao radiš samo ako moraš. Disciplina, a vrlo često u intervjuima kojih je mnogo ističete i lojalnost. Kako se biva lojalnim i disciplinovanim u sistemu koji neguje rad kao najvišu vrednost? Koja je cena visokog dostignuća ako se pregori? Jeste li vi doživeli taj čuveni, ne baš starosrpski termin, burnout? Da, nisam, iskreno nisam. Mislim, jednostavno tesam energije da ne doživljavam burnout i nešto preterano. Imam svoje izlive, te neke negativne energije na razne načine i onda nisam to nešto doživljavao. Jednostavno, u taj svet ulaziš jako je teško ako isto fizički nisi spreman za tako nešto. To su, ja govorim ljudima, ako nisi fizički i mentalno spreman za tako nešto, to je čisto mučenje. Ja sam imao prijatelje koji su to pokušali, to je čisto mučenje, kao da uđeš u nešto, ne znam, odeš u vojsku specijalce, a prezireš taj ceo sistem, tako da to bi bilo neko poređenje, tako da, ali meni su uvek ti neki ciljevi bili interesantni, ono što mi se sa Petlog brda 80-ih činilo nemoguće, da probaš i nekad prođe, eto, to je tako. APP sistem i eto mala Aristotela u ekonomiji, to su nauka, jel, razum i priroda.
kako se i gde nalazi priroda ili okruženje koje je afirmišuće za pojedinca u onim scenama koje gledamo u filmovima? Kažete da niste filmofil. Pa moja priroda je, nisam, da, nažalost nisam. Ali za nas, bogate mašte, kako izgleda taj život? Pa, meni je priroda vezana za golf teren, generalno. Ja 90% svog vremena u prirodi provodim na golf terenima. Slab sam sa izletima i tim nekim drugim, jer opet, kažem, taj neki takmičarski duh koji ja volim, može da se, to je šetnja gde može da se takmičiš, onako, nešto ja je zovem smislena šetnja, tako da jednostavno, ali je sa druge strane fenomenalno zato što svaki dan, 2, 3, 4 sata provedeš u prirodi, okružen, tako mislim, kod nas, u ostalom sada čak i ljudi koji žive u manjim mestima nemaju priliku da su baš u prirodi, u šumi, uz potoke i tako dalje, jezerca i razne stvari, tako da sva sreća, pa golf to može da mi priušti. Možda idealizujete i možda bismo mogli pogrešno da shvatimo. Vaš nadređeni u JP Morganu je otišao sa ovog sveta u 47. Vi danas imate 5 godina više nego on. Dakle, nije bezazleno. Pa nije bezazleno zato, naročito ta neka vrsta lifestyle-a uz tome koji je podrazuman mnogo alkohola, mnogo hrane, i onda ako ne održavaš neku svoju fizičku spremnost, što nažalost Fred nije uspio da uradi, jednostavno to ti skrati život. Mislim, kao svaki stres. Mislim, stres skraćuje život, tako da generalno i on jeste broj jedan neprijatelj čoveka danas na svetu, tako dosta stresa na tom, tako da ako nemaš neki način da to ishendluješ i da ostaneš fizički spreman i tako dalje, često ljudi jednostavno nađu tu preranu smrt, nažalost. Tako da, stres ubija. Je li knjiga Blistanje, knjiga naše propasti na koliko 183 strane, hoće li neko ko bude imao uvid u nju za koji vek shvatiti zbog čega je civilizacija nestala? Kažete da je stres ubica broj jedan. Hoće li, ili da postavimo ovako to pitanje, šta je opasnije danas, neinteligentan čovek ili inteligentna mašina? Pa, inteligentna mašina, glup čovjek je glup čovjek, on nikada nije bio neki bitan čimbenik u bilo kojem društvu, ali jednostavno inteligentne mašine postoje opasnost, zato što iz nekoliko razloga, mislim, glavna dva straha jesu gubljenje radnih mesta, drugi je strah je egzistencijalni, sa to gubljenje radnih mesta vidjet ćemo kako će se razvijeti ta situacija, kojom brzinom će se razvijati tehnologije i kojom brzinom će ljudi gubiti radna mesta. Razvoj tehnološki posljednjih 200 godina nije nam ostavio takav utisak. Znači, svi ti ljudi koji su gubili radna mesta imali su dovoljno vremena da se prekvalifikuju, nađu bolje radno mesto, naprave veću dodatnu vrednost unutar ekonomije, imaju veću platu i tako i rastu ove ekonomije. E sad je samo pitanje veštačke inteligencije, nije samo pitanje brzine razvoja tog procesa, nego i samo povećanje ubrzanja. Znači, nije to sad neka konstantna brzina, pa sad to ide, nego je samo, imamo veliku brzinu razvoja tehnologije, ali se ona i dalje ubrzava, brzina se ubrzava, tako da to je onaj moment kada mašine postanu inteligentne koliko i ljudi. Mi jednostavno ne znamo šta će se desiti. Ima mnogo kritičara, ma ne, bit će sve super, ima ovi koji su opet onako dižu paniku da će biti propasti sveta. Najveći problem sa tom tehnologijom je neizvesnost. Sva tehnologija koju smo do sad napravila bila veoma izvesna u svojoj funkcionalnosti. Mislim da vozovi, automobili, čak i nuklearno oružje. Nuklearno oružje smo napravili da bi ono ubijali jedni druge, ali opet nuklearno oružje ne može da uništi sve ljude na planeti, da i da dođe do nekog strašnog nuklearnog holokosta, opet bi, ne znam ja koliko imate razna scenarija, sad je Stanford ponovo izbacio jednu ilustraciju kako bi izgledao taj nuklearni Armagedon, ali opet kažem, to je oružje koje je tupo, glupo, koje zahteva osobu iza toga, veštačka inteligencija ne zahteva nikoga. I to je jednostavno. Mi prvi put u istoriji pravimo sebi konkurenciju što se tiče inteligencije. I jednostavno posljedice će biti, samo je pitanje kakve će biti. Da će biti blage, srednje
ili možda nesagledive. To nesagledivo kretanje ili katapultiranje neizvesnosti bez onih koji kontrolišu, bez kontrolora, bi moglo da od svih nas načini nekog Ukrajinca koji ima 13 godina i koji pominjete holokaust po tom Turingovom sindromu, zavarava one koji proveravaju ko smo i da li smo mašina, da mašina jesmo. Da, mi jesmo biološka mašina. Ono što je drugačije, sada mi ne pravimo biološka, mi smo biološka bića bazirana na ugljeniku, ova bića nisu. Znači, ovo su elektronska mašina bazirana totalno, možemo slobodno, za sada na silikonskim poluprovodnicima. Kako će se njihov razvoj dalje odvijati, mi jednostavno ne znamo. Jer ljudi uvek se vraćaju na tu, aha, to je programiranje, to je algoritam, uvek se znaju ishodi, ne znaju se. Znači, programski jezik LISP koji se koristi u programiranju veštačke inteligencije, baš ti daje tu mogućnost self-learninga. Znači, ono, mašine self-learning, znači one jednostavno idu, pokušavaju neka razna scenarija, zato i sad imamo čudne stvari sa veštačkom inteligencijom i ChatGPT-em, gde je, na primjer, mislim, to su oni tako zgodno nazvali, ChatGPT halucinira. Ne halucinira, nego laže. Jedno sam naučio da laže, naučio da, jer ti veliki modeli jezični, LLM, Large Language Model, su jednostavno statistički način statističkog ređanja reči da bi se ubo neki kontekst koji odgovara nekoj drugoj strani. I sada gde je najveća zabluda? Najveća zabluda je što je i najveća rasprava filozofska vezana za veštačku inteligenciju je pitanje svesti. Pitanje svesti je ključno pitanje iz nekoliko razloga. Prvo, zato što smatramo da samo svesna bića mogu da donesu neke odluke koje mogu da budu detrimentalne po čovečanstvo, ali sa druge strane mi kao ljudska bića ne znamo šta je svest. Znači, nauka ne zna šta je svest, mi i dalje ne znamo šta je svest, mi znamo šta je mozak, šta su sinapse, šta su kako neuroni funkcionišu, ali mi ne znamo kako nastaje svest, zašto je tu i čemu uopšte svest. U knjizi imate jednu od definicija, nećemo je citirati, ali hoćemo tu misa o tome da evolucija ubija one koji odugovlače. I vraćamo se na našu temu, na samosagorevanje. Ukoliko u sebi nemamo kontrolora koji pravi tu fino tkanje davanja i dobitka, kako se živi taj život ukoliko se pregori, prenose u život i uće? Pa, znate kako, pregoravanje, to je normalno za ljudska bića. Ljudska bića, mi smo biće biološka, kao što smo rekli, mi smo tanani, fini, i onda je ogromna većina nas još osjetljivija na razne te promene. Mislim, kao svaka buba koju prođeš i možda zgaziš, tako i generalno. I ljudsko biće je limitirano tim svojim nekim fizičkim, veoma krhkim postojanjem. Ostalom, znamo da sve je ok dok smo zdravi, čim se razbolimo, sve ode, dođe vola jako brzo. I to je osnovna stvar. Zato jeste ta neka naše jurcanje za veštačkom inteligencijom je u stvari jurcanje za nekom besmrtnošću, jer mi patimo od sindroma smrti. Znači, eto, toga smrt. Se plašimo, smrt je fundamentalni onako zajednički menitelj svih nas, koji nas na kraju sve čeka, možda budeš i ovaj i onaj, ovakve orijentacije političke, seksualne, levo, desno. Ono što ti je zagarantovano je smrt. I onda neki ljudi jednostavno reaguju na to činjenično stanje na drugačiji način. Zato ljudi i pregore. Vi se deklarišete kao egzistencijalista i kao agnostik, ali vas to nije omelo da krenete put Hilandara, Porsheom, do duše, ali ste bili tamo. Vrlo često u knjizi pominjete i nauku i religiju kao dve komponente koje daju vertikalu čoveku. Svim tim u vezi bih vas pitala, kad se sad setite tih dana u kojima ste u Londonu ili u Americi, a ne u Hong Kongu u kome ste recimo želeli da budete, šta je te ljude držalo budnim po 20 sati kako bi davali doprinos svetu u kome je novac imperativ? Pa, ambicija i želja da se stvori taj novac, nema tu nekih pretarano. 90% ljudi, mislim 99% ljudi na Wall Streetu samo zbog para. Što rekoše kud idioti, mi smo ovdje samo zbog para. I to jeste generalna priča, da ima nekih velikih uzvišenih ciljeva, nema. Mislim, uostalom, ja da sam bio plaćen neku siću tamo, ne bi meni bilo 5 minuta.
I to jeste neka naša, ja znam da se kod nas naročimo tu konstantnu diskusiju zašto ljudi idu, kako idu, idite decu, ja kažem idite brate put belog sveta, vidite sveta, naučite, upoznajte druge kulture, upoznajte druge ljude, ali kako se zove, ali ogroman motiv većine ljudi koji odu je novac. Novac, znači bolje ekonomsko stanje, to je. Znači 99% ljudi koje znam, to je, 1% ide iz nekih drugih razloga, da li kultura, da li ovo, da li ono, ali 99% ljudi ide tamo zbog ekonomske situacije. I za kraj... I tako i ti klinci iz Amerike odu iz nekog Ohaja u New York iz istog razloga, da bi i Ohio i New York su isto kao mi i Danska. To su ogromna prostranstva i ti klinci svi idu tamo, ne bili ostvarili svoju finansijsku ambiciju. Nema tu nekih velikih duhovnih momenta, ako se to zanima. Znam da svi traže po tim filmovima, tim glupostima, nema to tamo. Kažem, volim uvek, volim kod idiote, kažem, mi smo ovdje samo zbog para. Hvala. Da. Hvala na razgovoru. Da. Čitajte Blistanje dok ne izađe naredna knjiga. Ona će biti udžbeničkog tipa i tu ćemo naučiti kako se do tih para dolazi. Baš tako. E, to će biti korisno pročitati ovome. Znamo dovoljno da shvatamo da možda bude uskoro propa sveta. Vlado, mnogo hvala na dolasku. Hvala vama. I želim vam mnogo novca i dobro zdravlje. Hvala. Možda se toga setimo također kasno. Tanju Glično, hvala na pažnji. Lep pozdrav do narednog susreta.